I gde ste braći moje, dobrodošli u novi video. Znači danas sam odlučio da napravim jedan video što se tiče bulkovanja. Vi znate da je brat doktorirao bulkovanje, tako da ću sad da vam napravim jedan video kratak i sažet, lamao šta priča nek. Znači sad će brat da vam pomogne, pošto stiže zimski period, svi hoće da se bulkuju. Znači nećete da budete sigurno mršave pičke, lamao, isprozio i sve. Znači stiže zimski period, i svi kao grade da se bulkuju ovo, ono, da li Dirty Bulk, da li Lean Bulk, šta da rade i to. Tako da tu uleće, brate, tu uleće Luti 300 da vam pomogne. Tako da idemo odmah u video, braće moja. Znači, prva stvar je, kao što sam već spomenuo, imate Dirty Bulk i Lean Bulk. Znači, brat je doktorirao Dirty Bulk, ali sad ću da vam objasnim koje osobe treba da idu na Dirty Bulk i koje osobe treba da idu na Lean Bulk. Znači, na Dirty Bulk treba da idu osobe koje su jako mršave. Ostavit ću sliku ovde da vidite kako sam ja izgledao, pa ako i malo ličite na mene u kao što sam bio u tom vremenu, onda treba da idete na Dirty Bulk. E sad, koje su karakteristike osoba koje treba da idu na Dirty Bulk? Pod jedan, nemate uopšte salo. Verovatno vam se vide trbušnjaci, verovatno vam se vide vene i ako vam je podlaktica ista kao i biceps i triceps, znači ako su vam biceps, triceps i podlaktica jednaki, znači ako uzmete ovako podlakticu i stavite na ruku, ako vam je jednako, znači vi ste onda previše mršavi, imate, ne mogu da kažem da imate lošu genetiku, ali imate loš start, ali to na kraju, znači, kad se tako mrše, imate jako loš start, ali što više napredujete, to će vam biti bolje iz razloga što jako ćete lean izgledati. Znači, kad budete napucali mišiće, onako sve će vam se vena videti. Ja vama ne mogu to da objasnim. Znači, ja kad radim biceps, ne znam, mi se sad vidi vena. Evo, vidite ovde, sad se ne vidi, ja bi ga nemam pump. Ali, evo, vidite ovde venu. Znači, meni se, evo, bez treninga mi se vidi vena, a imam biceps. Kapira što ću da kažem, znači, kad se napucate, još će vam onako, vene će vam se videti, znate koliko se bolesno da izgledate. Ja kad treniram biceps, znači to je strašno koliko meni vene poiskaču po rukama. Tako da imate lošu početnu predispoziciju, ali ono što ćete ostvariti ako budete trenirali par godina, to su jezivi rezultati. Tako da to je neki tip osobe koji treba da ide na Dirty Bulk. I ako se taj tip osoba, imate moje vlogove šta sam sve radio, ali to ću sve staviti u ovaj video gde ću ukratko ispričati. Ukratko već prošlo 3 minuta, lojite sad pričali. Ok. Ali spomenut ću samo koje osobe trebaju idu na Lean Bulk. To su osobe koje, pa ajde da kažemo, mršave su, ali imaju salon na stomaku, ili su im malo onako više mase imaju u rukama, ili su im malo grudi onako veće, kao da nekako imate neko salo, malo, ne znam, nije ni salo, ali ono, nekako ste malo, imate to nešto, razumete? Znači, niste onako skroz mršavi kosti kože, nego imate tu malo masti, u nekim delima, možda biceps, triceps, ovo ono, ne znam, ja ne, znači, ako imate negde masti, to znači da vi treba da idete na Lean Bulk. I to izgooglajte, znači ja sam ovaj video pravim striktno za Dirty Bulk i za mršave osobe kao što sam ja bio, jer tu mogu da vam dajem najbolji savjet jer sam ja kroz to prošao. Trenutno sam na Lean Bulku, ali ako bude nekome stvarno trebala pomoć, ako neko ima to da kažem kao salo, ako vam bude trebala pomoć, napravit ću posebno video za Lean Bulk, ali sad ćemo da pređemo temu Dirty Bulkovanja. Ok, idemo na prvu stvar. Znači, Dirty Bulking treba da vam traje, ja bih vam preporučio da krenete, na primjer, od novembra do sredine februara, na primjer, da se bulkujete, to vam dođe 3 i po meseca, ja mislim novembar, decembar, januar, februar, 4 meseca, pa dobro, dajte, 4 meseca, znači, da radite Dirty Bulking. E sad, šta je fora? Poželjno, ja kad sam radio Dirty Bulking, ja sam imao mass gainer, to mi je bolestin od suplementa. Znači, ja sam za mesec dana dodao 3 ili 4 kilograma. Znači, počeo sam da treniram, počeo sam dosta da jedem i pio sam mass gainer i proteine sam imao. Znači, to je bolestina koliko ćete vi brzo kilažu dodati sa mass gainerom. A sad, fore što svi nemaju svi para. I sad, koje suplemente da koristite na Dirty Bulku?
Mass gainers su vam u stvari prazne kalorije koje ćete vi inače uzimati ako jerete čips ili jafu ili tako te neke gluposti. E sad, ja bi stavio prioritet na, pošto nemaju svi 10.000 da daju se za suplemente i plus članarinu u teretani i sve ostalo, ni ja nisam imao te pare. Tako da bih ja preporučio da krenete sa kreatinom, zato što ćete sa time brže dodavati snagu koja će vam biti potrebna, dotećemo se teme treninga, odmah posle ovoga. Znači, prvi bi mi fokus bio na, da uzem kreatin, onda protein, do duše, protein možete generalno iz ishrane da uzmete, ali ako ste početnik, teško ćete dovoljno proteina uzimati, jer pogotovo ako ste mlađi pa ne kuvate sami sebi jaja i piletinu i to, znači da biste unili dovoljno proteina, morate svaki dan bukvalno da jedete piletinu, jaja i ta govna. Tako da, prvo bi stavio u primarnom fokusu da uzmete kreatin, onda protein ako možete i onda na treći mass gainer. A zašto na treći mass gainer? Zato što, kao što sam rekao, mass gainer možete bukvalno jednom jafom da zamenite i to je to. Znači, samo unesete neke prazne kalorije, dotaćemo se na kraju videa ishrane. E sad, idemo na plan treninga, kao što sam rekao. Znači, plan treninga treba da vam izgleda da svake naredne nedelje, da li nedelje, da, uglavnom da se trudite da svaki trening hitujete novi PR. Znači da smanjite broj ponavljanja, da ne radite, na primjer, bench 60 kg po 12 ponavljanja, nego ako već možete 60 kg po 12 ponavljanja, stavite 70 kg i uradite 6. I onda kad prebacite 6 ponavljanja, znači kad prebacite 6 ponavljanja, onda stavite 75 kg i onda tako idete. Znači neko merilo koje treba da gledate, ako prebacite 6 ponavljanja, onda dodajete novu kilažu, još kilažu dodatno. Da li ćete vi dodati po 2,5, po 5 kg, zavisi od vas. Ja uglavnom uvek kad sam pomjerao bench PR sam dodavao po 10 kg. Nikad nisam sa 70 na, nego, sa 70 na 75, nego sa 70 na 80 kg. I jebi ga, ja sam 90 kg bench tek uradio kad sam mogao 80 kg 8 puta. E sad, ja tad nisam bio na dirty booking planu i to sve, nego sam ja to tako sam jednostavna osoba, da više volim onako, baš da budem onako confident sa nekom kilažom da bi nabacio novu. Inače, novi PR sam uradio 90 kg, a udali 8 od 9 puta. 9 puta je bilo. 90, ili 8. Ne, nisam siguran, naći poruku pa ću napisati u nekdo video ako budem imao neki novi program za editovanje, ako budem znao da napišem. Znači, 90 kg 8, ali 9 puta, sad mi je stao mozak, ne mogu da se setim. To mi je novi PR, tako da, ono, uskoro ćemo gremo sa stotkom. Ne znam kako bi mogao stotkom, mogu bi sigurno, jedno, 3, 2, 3, 4 puta. Znači, trebate svake nedelje da povećavate težinu. I fokus, na kojim vežbama stavite fokus? Mrtvo dizanje, čučanje, ako ne skipujete leg day, lamao. Pazite, iskreno sad da vam kažem za leg day, za skipovanje. Ja trenutno ne skipujem leg day, uradio sam 6 treninga za redom leg day. Nemojte da me smarate. To se jako redko dešava u mojoj situaciji. Znači, ne 6 treninga, da 6 nedelja za redom sam uradio leg day, no skip. Ako tek počinjete da trenirate, jednostavno vi ste jako mršavi. I šta vi sad imate trenirate noge, razumete? Ako idete, mislim, ako možete da idete 5 puta nedeljno u teretanu, definitivno ubacite i noge, pošto ćete onda preforsirati ostale delove tela. Ali ako idete 4 puta u teretanu, onda ja bih prvo skipovao noge prvi par meseci. Sorry. Ali ako idete 5 puta nedeljno u teretanu, onda radite noge. Ništa vas neće koštati i dobro će vam doći da radite noge. Pomoći vam oko određenih vežbi. Tako da, znači, fokus treba da vam bude na mrtvom dizanju, na čučnju, na ravnom i kosom benču. E sad, najbitnije vam je da radite ravan i kosi benč. Ali, možda vam se neće svidjeti vežba kosi benč na početku. Ja ne poznam ni jednu osobu da voli kosi benč, a ja obožavam, zato što ta vežba će vas izgraditi, jer vi ako ne možete imati izgrađene gornje grudi, a da imate underdevelopovane donje grudi, kapira što ću kažem. Če vi možete da izgradite donje grudi bolesno, a da vam gornje grudi izgledaju shit, i onda uopšte neće izgledati kao da radite grudi, a ne može obrnuto da bude. Znači, vi ako imate izgrađene gornje grudi, vi automatski ćete imati ovo dole. Znači, fokus treba da vam bude na gornjim grudima, i to vam se pogađa, znači, na kosim vežbama, kosi bench, kose bučice, tako to. Tako da obavezno bacite fokus na tu vežbu.
E sad, pošto vidim da video traje već 10 minuta, neće lujit ga oduži maks ko da vlogujem. Znači, brzo pređemo ishranu. Kroz ishranu treba da unosite što pričali, od 2800 kalorija pa nadalje. Do 3200, 300, ali ne trebate da brojite kalorije. Sad ću da vam objasnim zašto ne trebate da brojite, ja ih nisam brojao. Znači, treba samo da smislite neku vašu rutinu ishrane. Po šta to mislim? Ja kad se bulkovo, znači ustanem ujutru, napravim šejk ili ovsene, koje sadrže 800 do 1000 kalorija. Imate u vlogovima, ako vas zanima tačno šta sam stavljao šejkove ili tačno šta sam stavljao u ovsene, imate vlogove koje se zovu, pa nemam pojma, nešto Dirty Bulking, nešto Gazimo masu, tako nešto se zovu vlogovi. Tako da ih odgledajte ako vas baš zanimaju detalji šta sam stavljao u te šejkove i ovsene. Znači, to bi mi bio neki doručak i posle doručka ja mislim da bi išao onda u teretanu i onda kad se vratim iz teretane, ne, išao ovako doručak, to ručak pre teretane sam jeo koliko, 3-4 jaja i onda uz to ubacite neki sir i salatu, čisto zbog kalorija. Ne bi znao koliko to kalorije ima, ali ajde recimo da 4 jaja, sir i salata imaju, i plus hleb je jako bitan. Recimo da taj obrok ima, možda čak ima i 500 kalorija, zavisi koliko hleba pojedete, koliko sira pojedete. Ali to je manje više bitno. E sad, ide glavni deo bulkovanja, braći, moj omiljeni deo. Znači imate, isto u vlogovima ćete imati ovaj deo, posle teretane napravite picu. E sad, šta je fora s picom? Zato sam rekao da morate da imate proteina, jer vi sa ovom ishranom nećete toliko proteina unositi. Unosite iz ovasa malo nešto i iz jaja. I sad, možete da zamenite jaja sa nekim ručkom, ako ima, ali to vam dođe isto 4, ali neki ručak, slično ćete uneti proteina. E sad, za Dirty Bulk je jako bitno ta pizza, zato što ta pizza posle teretane ima 1000 kalorija. Imate u mojim vlogovima kako sam ja pravio tu picu. E sad, šta sam teo da kažem? Da, nećete uneti dovoljno proteina sa ovom ishranom. I zato je bitno da imate protein kao suplement, da bi vaše telo imalo dovoljno proteina da vam rastu mišići, logično. E sad, ali ako nemate i dalje se trudite da nekako sa strane, ne znam ni ja, nešto da uradite, neka vam vaši spremaju piletinu, ovo ono, otkud znam. I da, znači pizza će vam i sa pizzom ćete uneti još 1000 kalorija i posle toga sam voleo da kupim ili jafu ili čokoladno mleko što mi izađe dodatnih 500 kalorija, ja mislim. Tako da to vam je na kraju dana još dodatnih 1500 kalorija i sad, pošto je zimski deo godine, možda ćete ostati, ja sam iskreno kad sam radio Dirty Bulking ostao duže, do 2-3 ujutro sam igrao igrice, streamovo, ono, glupirao se. Tako da sam ja pred spavanje volio još dodatno da napravim 2-3 sendviča ili namažete na hleb, 2-3 bačta hleba namažete džem od kajsi, jel tako nešto. Ja sam lično mazo džem od kajsi, još to volim. Možete i margarin za dodatno kalorije, ali ono, ne morate. Tako da to je bilo to sa nekim planom ishrane. I sad šta sam htio da kažem. Napravit ću Da, snimat ću sad dva videa i jedan video posle ovoga, gde ću malo opširnije pričati o ovoj temi, a to je samo da ne preterate sa bulkom, jer ako se vi napucate, imate, znate one ljude, onako što izgledaju, imaju previše sala, znači toliko nabiju masu da to ružno izgleda. I generalno, masa ružno izgleda, ali vi nećete nabiti masu ako ste slušali moj savjet koji ste tip ljudi, da li da radite dirty bulking ili običan bulking. Znači, ako vidite da previše nabijate masu, ja bih vam preporučio da prestanete da drti bulkujete, zato što to iskreno odvratno izgleda. Ja nikad ne bih, ja sam prvo u početku hteo kao samo što više mase da nabijem, ali iskreno odvratno izgleda. I ono, nemojte da sjevete, da mislite da je to kao lep izgled, da izgledate kao onaj Sam Samulek, jeste da on poznati sve i to, ali iskreno njegovo telo nije estetično. Ja gledam da bude estetika. I generalno, ako krenete trenirate zbog riba, kao što sam ja krenuo da treniram,
Trenutno ne treniram zbog riba, ali ima određene benefite, razumete? Nećemo sada odemo ništa vraćati. Ali nije atraktivno da imate napucano telo sa previše masti, nego mi je atraktivno, sad ću da vam pokažem šta je atraktivno, braću. Ču uzmati ovako i vide ljudi, znači ovo ljudi, ono vidite ste direktor. Znači ja, ma da, iskreno se luti napucao 300, znači da imate malo trvošnjake, sad sam iskreno ja malo na bulku po, ono, nemam toliko trvošnjaka. Ali evo vidite kako izgledaju grudi. Znači ovo vam je ono, direktorski. Da. Lama. Tako da, znači, nemojte da se zajebete i da preterate sa bulkom. U slučaju da preterate sa bulkom, uradite cut. Da izgledate ko Sam, ako budete izgledali bukvalno ko Sam Samulek, uradite cut. Ali, lama. Htio sam kažem nešto jako bitno. Da, ako radite bulk, i sad dođe leto. I vi mislite, aha, leto kat. Braćo moje, tu ćete se zajavati. Tu ćete se zajavati, znači brat 5 godina nije radio kat, a 5 godina se vulkovo. Nemojte slučajno da ste radili kat, da ne bi ja malo do čudo. Vama, što pričali, što radili. Znači, nemojte slučajno da radite kat, zašto ćete se zajavati, ako radite dirty bulking. Zato što nema potrebe da radite kat ako radite dirty bulking, znači samo ćete sebe usrati. A, na primjer, dođe letnja sezona, vi smanjite slatko, slatko skroz izbacite, možete i picu da izbacite, zamenite se nekim zdravim obrocima, mogu to da snimim, snimit ću vlog sigurno. Ove, šta možete, o to ishranit ću malo detaljnije. Znači, samo pređite na lean bulking i to je to, znači nikako ne radite cut posle bulka, osim ukoliko izgledate kao Sam Samulek, i to su vam negde vraćao moje savjeti. Ja sam pokušao 100 kraće video da napravim, ali ovaj video traje 17 minuta, tako da hvala svima braću koji ste gledali, iskreno ovo je jako korisno video, jeste da sam vam samo ispričao teoriju, ali ja ga nisam snimao ono vežbe kako radim, mislim da nije ni potrebno, snimat ću vlogove ove zime da vidite kako brat napreduje sa fitnessom, bit će svašta, svašta planiram, sad vidjet ćemo da li će ljudi zapravo tu da uzme da snima, ali ja bih volao iskreno kad bih krenuo, mogu i malo da se aktiviramo ove zime, da snimamo, da gremo jako. Tako da hvala svima koji su gledali ovaj video. Idem sada snimim novi video što se tiče lux maksovanja i kako možete napredujete u izgledu. Tako da bacite like, bacite subscribe da biste zapravo odgledali novi video. I ljubi vas bratić. Mua, lama, vidimo se.